Svedoci smo svi zajedno najavljenih reformi u zdravstvenom sistemu, mada ja moram da kažem da lično smatram reč reforma potrošenom i izlizanom kada je reč o zdravstvenom sistemu, jer je to nešto što slušamo praktično godinama unazad. Od kako postoji Lekarska komora Srbije, promenilo se nekoliko ministara, praktično sprovedeni su ili polusprovedeni određeni projekti Evropske unije koji su imali za cilj da promovišu reformu zdravstvenog sistema sa manjim ili većim uspehom, ali mi kao lekari teško da možemo da budemo zadovoljni u čitavoj priči. Niko ne očekuje, pa samim tim i Lekarska komora, da bude ključni faktor u smislu direktnog donošenja nekih akata, jer to u krajnjoj liniji i nije direktni neposredni zadatak, ali u svakom slučaju da očekujemo da budemo uključeni u donošenje svih zakonskih propisa, o čemu će mnogo detaljnije i sadržajnije govoriti i dr. Simić. Sa druge strane, za ovaj uvodni deo samo da kažem, svedoci smo odlaska sve većeg broja lekara na rad u inostranstvo. Čisto da znate, znači, od kako radi Lekarska komora Srbije, to nije mnogo, i od kako se vodi ta evidencija nekih 5-6 godina unazad, pogotovo kada je reč o zadnjih nekoliko godina, mi smo na teritoriji praktično naše regionalne komore izdali preko 600 potvrda lekarima koje su neophodne, takozvana good standing uverenja za odlazak u inostranstvo. Mislim da je interesantan podatak za početak. Ono što se takođe menja i o čemu se, bojim se, nije dovoljno vodilo računa, jeste da se nama, nažalost, promenila i starosna struktura stanovništva. U smislu da su Srbi i stanovništvo Srbije, ne samo Srbi, danas stariji nego što, u proseku stariji nego što su bili pre 10, 20 ili 30 godina. Starije stanovništvo ima i veće potrebe za zdravstvenom zaštitom. Sa druge strane, u današnje doba, koliko god mi ne spadali u neke visoko tehnološke razvijene zemlje, ali ipak jesmo dovoljno, mlado i obrazovano stanovništvo očekuje drugačije i više standarde u pružanju zdravstvene zaštite. Kako ćemo mi to pomiriti sa ovim parama kojima raspolažemo za fond obaveznog zdravstvenog osiguranja? Vrlo interesantno pitanje, ali je to pitanje za državne organe. Sa našeg aspekta, čisto da znate, u članstvu Lekarske komore Srbije otprilike je negde 90%, možda i neki procenat više, ali zbog Beograda situacija jeste malo drugačija, državnih lekara i da kažemo oko 10% privatnih lekara. Zašto sam ovo pomenuo? Svedoci smo svi sve češćih najava uključivanja privatnog sektora u zdravstveni sistem Srbije, protiv čega mi nemamo apsolutno ništa, ali očekujemo da taj potez bude dobro izbalansiran i organizovan u onom smislu da pare su te koje su. Ja ne verujem da će država izdvojiti iz budžeta dodatna sredstva u tom trenutku i vrlo je bitno da tim činom, odnosno tim nekim koracima, ne bude izazvano nezadovoljstvo lekara. Nema potrebe da vas podsjećam da lekari kao društveno odgovorna profesija zaista decenijama na uštrb sebe, vrlo često i svojih, da kažem, porodica, zaista imaju tu specifičnu društvenu odgovornost, tako da smo zaista prilično trpeljivi i uvek jesmo za dogovor. Eto, znači, prilike da i odavde, danas iz Pirota, sutra iz nekog drugog mesta, apsolutno nije u toj meri bitno. Apelujemo na državne organe da nas uzmu ozbiljno, jer možemo biti i te kako korisni, a bojim se da bez Lekarske komore, kao što reče dr. Simić, teško da možemo doći do kvalitetnih rešenja za predloge novih zakona.